prova in un po' di ristoranti che... Pa kod kuće. Kod kuće... nekako prvi put sam poželjala da budem kod kuće za novu godinu, uglavnom negdje odem sa društvom i to me nagovore uvek, kao i pretpostavljam većinu ljudi, pošto se svi dogovorimo 31. gdje ćemo da idemo za novu godinu. Tako da bilo mi je jako lepo, zaista uz televizor, uz neke serije koje volim, bili su mi neki dragi prijatelji, tako da super mi je. Znači da je Zoran radio, nije bio... Zoran je radio u Herceg Novom, tako da to je razlog zbog čega nismo bili zajedno, mi uglavnom nismo zajedno za nove godine, jer on uglavnom radi, tako da ja neću da mu smetam, tako da nismo za nove godine zajedno. Koji sad neki planovi naravno bio? Da, ja se iskreno nadam, kažu da to ne treba otkrivati protiv uroka, ali mi je jako drago, pa ne mogu da krijem, to je nastavak naše male klinike, serija koja je išla na televiziji B92, koju planiramo negdje početkom marta i nadam se da će to biti sve u redu. Da li Sonja planira skorašnje vraćanje u Beogradu? Znaš kako, ja sam nekako već u Beogradu. Mislim, Zoran je iz Beograda, mi smo zajedno skoro 8 godina, tako da je, a ja sam i prije toga bila u Beogradu dugo. I Beograd je postavno moj grad. Tako da negde, ali opet bez Novog Sada ne mogu. Moram da budem iskrena. To su dva sasvim različita grada koji imaju svoje vrline i mane i meni je negde upravo ta razlika između ta dva grada i upravo to što mogu da budem i u jednom i u drugom, tačno mi je onako prava mera. A šta se ovako ispunjava glume? Najviše prijatelji. Ljudi koje oni mi u stvari čine život lepi i stvarno ih negujem, imam prijatelje koje su mi vrlo dragi i dugo godina se družimo. Sport, eto, trudim se da treniram što više i to stvarno jako volim, aerobik, teretana, te vrste sportova, to je uglavnom to. Eto, tako je malo kroz komentu i koliko ste godine očekali meni frontmenom Hotel Benda i sad se mnogi samo pitaju pa dobro, kad će njihovo venčanje? A šta vi kažete? Pa ja ne znam da li je to neko bitno pitanje, meni nekako ne deluje kao da je, ali dobro, ako vi kažete da je tako, ja ni Zoran ja nemam prema tome, prema zapravo braku i potpisivanju papira nikakav odnos. Meni je to potpuno sve jedno. Kada to kažem ljudima, uglavnom kažu da to sigurno nije istina, pošto svaka žena želi da se pojavi u belom, bar jednom u životu, ali zaista to sa mnom nije situacija. Meni to ne znači ništa. Najbitnije mi je da sam sa čovekom koga volim i da smo srećni i meni je to dovoljno. Tako da, prosto ako se desi, desi se, mislim da to ne razmišljam zaista o tome, nije mi to važno. Pa naravno da da, ali moram priznati da sam o tome skoro počela da razmišljam, možda je to sebično, možda nije, ali prosto sam htjela da rešim nekako svoj život i neke svoje životne probleme koji su financijske, materijalne prirode, da bih mogla da se prosto tome posvetim i mislim da smo sada negde u toj završnici toga, tako da to je nešto što je sljedeće čemu se radimo.